Bog, evo samo da ti se javim. A, da. Ne, sve u redu. Pa malo je hladno. Jesam, toplo sam se obukao, da. A stalno mislim na tebe. Pa učimo, imam 100 knjiga za pročitati, da. Oni nisu normalni. Ljubavi, nemaš uopće pojma koliko mi je drago da si se javio. Pa naravno da mi je već pun kufer tog glupog dopisivanja preko interneta. Da. Ne! Vidi ga. Baš si bezobrazan. Joj, kad te ja dohvatim, jedva čekam. Ljubavi, moram ići, izgubit ću mjesto u knjižnici, a? Pusa. Bog, da. Скажи ты, Миняя, как твоя фамилия? Хорошо. Е. Cure, javio se Andrej. Sve okej, misli na mene i falim mu. Ma ja sam glupača, eto. Bez veze sam se brinula. Ništa, sad ja mogu nazad na knjižicu. Boga, stari, pa kaj je ovo? Pa ova koda je kamenje stavila u ove kutije. Kaj sam se ušvicao. Isuse. Pa možeš si misliti, Jura, znaš da je sigurno je to jako važno, čim nas si zamolila da to po takvim mukama donesemo tu. Joj, dečki, pa baš ste zlatni. Hvala vam što mi pomažete da to preselim. Znaš kaj je, Bela? Jesi, Bela, ali da ne znam da ti je to tak važno kak je, nisam siguran da bi se ja ovako mučio. Hvala vam još jednom. Evo, ja jednostavno ne mogu preživjeti bez mojih knjiga. Ja sam tak već postala nervozna i na rubu živaca koliko su mi falile da je to strašno. Tak, evo, da ispod. Ček, Ferdo, pa to su knjige. Kaj smo se mi zbog knjiga ovako mučili? Pa, Jura, ali pa... Knjige su jako važne, pa to znaš i sam, ne? A kome? Kome, pa meni su jako važni. Da, meni, da. Kaj se čudiš sad, kaj pice glisti? Pa znaš da čitam svaki dan. Ja svaku večer kad si legnem, ja obavezno prije nego zaspim, ja moram jednu knjigu zderat, mislim, pročitat ju fino. I na WC-u, ja ozbiljno ti govorim. Da, i na WC-u, ja, da dobim inspiraciju za... Kakve ti te knjige čitaš? Kakve knjige? Pa svakakve, Bela. Svakakve knjige ja čitam. Da. Evo, od ovih tu tvojih knjiga, ja sam siguran da sam pročital 100%, jedno malo manje od 100%. Ma da, hoćeš reći da si pročitao neke od ovih knjiga? Apsolutno, pa tu već vidim, od ovut već fiksiram poznate naslov. Pa to je divno, Ferdo, sjajno. Čitam pa ja, znaš što, pa sad mi možemo o tome malo prodiskutirati. Kako ne bi mogli? Mene živo zanima što ti misliš o, na primjer, jednom. Evo ga, Ratu i miru. I mene. Što? Rat i mir, normalno. Rat i mir, pa to su dva pola, to je, Jura, to su suprotnosti, cijelo čovečanstvo se bazira na ratu. Nekima je rat, nekima je mir, evo, ja volim mir, a mrzim rat. Tako da, rat i mir je, međusobno se sudaraju. Ne. Nećeš se ti samo tako izvući. Ajde, tko je napisao Rat i mir? Ko je napisao Rat i mir? Ko? Jednostavno, Franz Prešern. Kaj si ti meni, Ferdo, napravil s tim svojim knjižurinama, pa to... Pa daj se smiri, kaj sad pretjeruš? Evo, platit ću ti pivo i fajrot, jel tako? Nego, Jura, znaš ti da Bela cijelo vrijeme hoće razgovarati o knjigama, stari moj, o knjigama, a ja nisam u formi, šta sad da radim? Pa ti ne čitaš ni uputstva za televizor. Pa znam, ali neću je razočarati. Osim toga, dok ona radi, evo, ja ću čitati, znaš sad.
Ali ti, Ferdo, znaš s koje se strane čita knjiga? Stari, kak ne bi znali sve, od korice do korice, ne, normalno. I osim toga, kaj sad dramatiziraš? Ja ti garantiram, ja ću postati, ako treba, najnačitanija osoba u zgradi. A Lili moja, ja sam mislila da smo mi žene te koje se znaju uvaliti. Ali to kako je Ferdo danas ugazio. Ma što? Što je stajao? Ma ne, nisam tako mislila, to se samo tako kaže. Uglavnom, uvalio se u nekakvu priču s knjigama. Reci ti meni iskreno, ali ti misliš da on uopće išta čita? Ma daj, Bela moja, bude pametna. On čita samo one listiće iz kladionice i Jure mu onda mora Jure pomoć. Jure mi pomoć? Pa govorim ti, Jure, što? Znaš, ja sam ti Juri zabranila da on ide u kladionicu. Onda Ferdo ide, onda njega zove, dođi, pomozi mi kako ću ja ovo... Ajme, glupali sam. No dobro. Ma nije Uglavnom, dobro. kad je on mene danas vidio, onda se krenuo hvaliti kao da je on skoro pročitao sve moje knjige. Je, ja bi se kladila da on ne zna s koje se strane knjiga čita. Ej! I kako ide to sve obnovio gradivo, a? Dečki, niš me nemojte pitat, stari, poludit ću. Da cijeli život niš ne radim, samo ovo tu, vjeruj mi, ja ne bi stigao. Da. Znaš kaj meni nije jasno? Kako neko može cijeli život skupljat knjige? Pa to je meni nejasno totalno. Pa da se može hvalit, čeče. Ko zna je li Bela ovo sve pročitala? Ma pusti, grof, ja ti garantiram da je. I kužiš, baš zato je ne želim razočarat, ne? Nego, dečki, znate, mislim, vi bi mi stvarno mogli pomoći. Šta hoćeš da te ovo iznesemo vani? Ma jok, si lud, pa znaš ti kak mene ruke bole još od ovoga? Ma... Ne, dečki, slušaj me, mogli bi mi ovo pomoći da se pročita, mislim, kužiš ono. Ma daj, zaboravi. Ja da sam knjige čitao, ja bi i danas bio kruha gladan. Grof, daj mi se slušaj, molim te, imam genijalnu ideju, pazi. Svako od vas izabere jedno područje, znaš. I onda fino uzme knjige iz tog područja, kužiš, razdvojimo se na 2-3 dana, svako se baci na to, proradi na tome, pročita u svoji, kužiš, i on se nađemo lijepo, pa mi prepričate to u kratkim crtama, kužiš, pa bar to nije teško, a? Pa evo, ja u biznisu znam sve, ne moram ništa čitati. Znam, grof, pazi, ali uvijek je dobro da još nadograđuješ znanje u životu, kužiš. Jura, evo, pazi, ti si recimo, ti si čovjek u godinama, jel tak, i još uvijek ništa ne znaš, recimo, o ženskoj psihologiji. Ženska psihologija, da. Ženska psihologija, evo, to je, na primjer, to je to. To tu lijepo piše, evo, sexualele aktive frau. Viš, ova cijela kutija je vezana, sve ti je tu unutra o toj ženskoj psihologiji, stari moj. Samo si kad jednu završiš, popućeš drugo, kužiš, ideš dalje dok lijepo sve ne završiš. Ne, vjeruj, evo, pogledaj, bit će ti korisno. Jele? Si vidio? To. Grof, pazi, znaš šta sam za tebe? Za tebe sam mislil, gdje mi je sad vragu? Tu si, pazi, Grof, za tebe sam mislil ovaj menadžment, da malo kož. Sa mekim dje. A sa mekim, znaš. Mislim, ja znam da si ti već ufuran u taj menadžment, znaš, ali nikad nije dosta da neke nove horizonte kužiš. Ja, pogledat ću ja to. Super. To je super. I znaš šta sam još mislil? Mogao bi još uzeti, recimo, filozofiju i... stari moj, a možeš i sociologiju. Sociologija je, stari moj, kužiš. To je sad, imaš... Čekaj, filozofija i sociologija, to su dvije oblasti. Pa znam, stari, ali objedini ih. Objediniš ih i nema kužiš. To je to. Evo, daj, molite, i tu još za komicu je tu, znaš. Nek se on malo poigra isto. To je šareno gradivo, evo to. I sad još samo trebam curama fino ja profuram isto tako knjigice i uvalim ih u posao, neki one malo čitaju, kužiš, tak da fino, to je to, eto. Dobar dan, gospođo Babić. Ja se ispričavam na smetnji i ovaj put ne trebam vanili, šećer, nego, znate, ja znam da ste vi već duže vrijeme, već jedno 30 godina u mirovini, znam da vam je možda malo i dosadno, pa sam htio predložiti, znate, možda ne bi bilo loše, imam jednu genijalnu knjigicu za vas koju bi vam ja preporučil. Jako je zanimljiva, vjerujte mi. Inače, evo, knjiga se zove Od primata do hemeroida.
hominida, oprostite. Jako je zanimljiva. Evo, obrađuje, inače, zadnjih 65 milijuna godina obrađuje sve. Pa sam mislio sad, s obzirom na vas i vašu mirovinu, zadnjih milion godina bi možda vama bil zanimljiv, čisto ono prema tome, znate, poručal da je lepo pročitate tu knjigicu, pa onda mi možete prepričati, recimo, ti bar zadnje... Ej, to si ti. To si ti. A trebao bi paziti kako hodaš, znaš? Nisam hodao, crčao sam. I kaj ti to uopće opet radiš? Pa trebam mir, znaš, moram učiti, pa zato. Čak je Mir stigao u zgradu kad se ti tvoji frendovi otišli. To mi nisu bili frendovi, to su mi bili cimeri. Ti si neki štreber. Tko ti je to rekao? Kako se priča po zgradi. Ne vjeruj pričama, mali, znaš? Opet ješ kod tete Lele živjeti, a? Pa da, nisam joj se ni javio. Nadam se da će me primiti. Mogu s tom da vidim kako ćete izbaciti iz stana. Što? Moj jezik pregrizao. Imam iznenađenje! Nikad nećete pogoditi kako sam doveo. Tiho, čitam i osim toga ne volim tvoja iznenađenja, jer jasno? Dobar dan. Evo, kak sam i rekel. A Branko, sreća moja, kako si ti men? Pa dobro. A lipo tebe što si nas došao posjetiti. Nije došao samo u posjet, došao je živjeti ovdje. Kaj? Izgleda ćete opet morat kod Ferde. Pa ja, mislim, trebam samo nekoliko dana slobodnog, pa i mir. Mira, jel? Mira, znaš kaj? Ja trebam već par godina mira, pa ko me pita? Ko? Jure! Kaj? Ali ti imaš ispit biće, a? Pa mislio sam onda da onaj... Dobro si ti mislio, srića moja. Kod tete Lili uvijek možeš doći. Jel dobro iznenađenje? Znaš kaj? Neću više nijedno iznenađenje od tebe. Ajde, crta. Pa i nisam ga ja pozvao, sam je došao. Šukaj sam rekao, crta, ajde, viš, čitam. Cure. Ako ste mislili ovdje uvaliti te knjige, žalim, nema mjesta. Cure, dajte, molim vas, evo, morate mi pomoći, cure. Joj, gospodin Ferdo, pa za vas sve, evo recite što treba i ja ću sve učiniti za vas. Vikica Zlato, čitate knjige, ha? Joj, skoro sve. A dobro, tata, zašto ti to treba? Gle, rekao sam Beli da sam pročital neke knjige. Kuša, normalno da nisam, samo sam ih... I sad bilo bi dobro da mi ih neko na brzinu pročita i lijepo prepriča, da ja bar neke da znam. Čuj, žao mi, tata, ja ne mogu. Da, ja isto, mislim, ja sam se tog previše načitala u školi. To sam morala svaki dan raditi i sa svim slovima. Joj, gledaj šta mi je uvalio, čovječe. Kumice, imam jedan zadatak za tebe, znaš. Jel? Kakav to zadatak, grof? Evo, trebaš pročitati ovo malo knjigica. Ma nemoj, kad nije dosta da cijeli dan rintam za tebe. Ma daj, to je za Ferdo, čovječe. Pa jel? Da vidim onda kaj sam tu dobil za pročit... Oho! Karl Marx, dobro. Friedrich Engels, dobro. To je tvoja raja, ti si ima išao u školu, a? Sam si ti zezaj, znaš. A tebi ti je palo na pamet da si ti već pomalo amortiziran. Samo ti pročitaj to sve i nemoj preskakat nijednu stranicu, pa ćeš mi sve prenijeti. Okej, a kaj bo s ostatkom? A ostatak ću ja. Ti? Šta je smiješno? Mislim, tata, stvarno mi je žao, ali ja ne mogu. Evo, ja već čitam jednu knjigu i uopće nemam vremena. Gle kak je debela. I uostalom da, ne mogu ja podržavati tu muljaš Beli. Pa dobro, Zlato, ali ne trebaš me podržavati. Daj, molim te, evo, samo pročitaj par knjiga. Dobro, koliko sam ti puta rekla, tata, nemoj se pretvarati da si nešto što nisi, nego budi to što jesi. Nos do neba. Pa dobro, nemoj sad sa mnom tak razgovor. Anđo, jeste... Žao mi je, ne možemo. I to bi bilo preokrutno prema Viki. Kaj? Kaki bezobrazna. Sad baš budem, baš za inat. O, Vikica, zlato moje, znaš da mi je drago. Samo nemoj se ljutiti, ja bi ipak da se i Sanjica i Anđa uključe, znaš da... Nemojte se uopće brinuti, ja sam 110% motivirata. Pa jesi. Jesam. Vidiš, to me i brine malo. A je li ima koje od tih knjiga možda slikica? A ima, Vikica. Evo, život spužve na suhom. Wow, život spužve, juhu! Pa to zvuči jako zanimljivo. Spužba, jako uzbudljivo, da. Evo vidim da i sliči na George Clooney-a. Poštovanje, gospođo Babić, kako ste? Ljubim ruke, da.
Ja sam tu inače samo malo ovako u šetnji ovog baulja malo, pa mi je palo na pamet možda draga susjeda moja treba nešto iz dućana, evo ja skočim, donesem, nije uopće problem. I usput možda samo da pitam, jeste onu knjigicu prvo i niste htjeli, onda ste ipak uzeli, mislim, znao sam ja da će vam se sviđati, jeste možda malo prolistali po njoj, nešto malo pročitali, kak da velim, bacili okico? A možda se mi trebalo dofurat neki o dinosaurima ili ovim reptosaurima, citrosaurima, kak se zove. I kako ide, Gro? Pa evo, čitam. Čitaš, da. I na kojoj si stranici? Evo na 3. Ma nemoj, na 3. Nije loše za par sati čitanja. I šta kažu? Kažu Matica Hrvatska, izdanje 1984. godina. Da sam znao da je to ide ovako teško i sporo, ne bi nikad ovo pristao, majki. Jel? A vidiš, ovo kod mene je interesantno. Što? Pa eto, kuš govore tu o potlačenoj klasi i klasi onih koji tu potlačenu klasu iskorištavaju. Da, i? I tako, kužiš, tu nalazim sličnosti između sebe i potlačene klase, odnosno klase onih ljudi koji rade. Ma kakve ti veze imaš s onima koji rade? Ti nađi one koji spavaju, znaš, ti si s njima puno povezaniji. Rote, i to je još jedan od simptoma otuđenja. Joj, kad te ja jednom otuđim. Nego znaš šta ću ja? Nazvaću malog Ostričevićeve sestrične ujak. E pa njegov mlađi brat Jerko, znaš, mali je završio ovaj tečaj za brzo čitanje. Je? I to djeluje, jel mu pomoglo? Kako nije, čovječe, mali je završio višu prometnu za samo 12 godina. Evo ti da. I opet ti iskorištavaš tuđu muku. Dobro, daj, molim te, pusti me sad na miru, ajde. Ajde, dobro, idem. Agresivni ugnjetivač i eksploatator. Halo, Jerko. Pa kako je? Dugo se nismo čuli. Nego slušaj, jel bi ti meni mogao preko telefona malo uputiti ono tvoje brzo čitanje, ovaj tečaj? Hehehe, pa zna sam ja, Rode. Bog, dečki! O, Brankec, i ti si tu, stari? Ma da, kod cura nemam mira. Aha, vidiš, znaš, baš sam si mislil, mogel bi... Daj, Jura, pa tako mi guraš. Kaj ti je? Znaš, sam si mislil da bi mogel bi mi biti od pomoći, ha? Pa nisam ja za fizički rad baš, znaš. Ne, stari moj, gledaj, ja sam mislil na intelektualnu pomoć. Kako? Pa, mislim, znaš, ja sam siguran, evo, ti puno čitaš, jel tak, stari moj? I u tom smislu bi mi mogel pomoći. A, ne želim ja sudjelovati u prljavoj zavjeri. Ma ne, kakva zavjera. Ja ti garantiram, mogu bi imat koristi od toga. Ne, ja sam naučio sve što sam trebao naučiti, žalim. Jure? Ja? Jure, jel ti čuješ ovo? Nisam niš čuo. Udubio sam se u čitanje, pusti me. Pa, Branko mi ne želi pomoći. Ne želim, uostalom moram ići, imam instrukcije. Pa nisu znali da takav genijalac treba instrukcije. Ja dajem instrukcije. A zo, pa tak, znači. Aha, pa dobro. To je čorap skroz. Jura, daj, reci, kak ide čitanje? Odlično. Stariha je ovo dobro. Evo, tek sad sam skužio koliko ja stvari još ne znam u komadima. Ne? Vidiš. Da. Ali, stari moj, ja ću ti reći, komadi, to ti je pročitana knjiga, bez nastavka. Ti budala, nemaš pojmo, nenačitan. Ferdo, znaš ti kad komadi dosižu onu vrhunac svoje seksualne energije, ha? U 40-oj. Vidiš, to nisam znal, stari. A znaš ti
kad mi dosižemo vrhunac seksualne energije, a? U 20-oj. Pa šta onda? Kakaj onda? Kaj si ti blesa? Gle, to znači da komadi idu, ne, a mi idemo... Dobro, ne, pa ajde, ma to sve, te knjige, to napumpavaju i zveze. Kaj je tebi? Znaš kada, baš mi je drago da si mi dal ovu knjigu za pročitat. Pa ja godinama, Ferdo, ja sam slepac kraj zdravih očiju, ne? Dobro, Jura, u redu je sve. Samo ti lepo čitaj, znaš, lijepo čitaj ti sve kuš, pa kad sve onda pročitaš, znaš, onda mi lijepo prepričaš, ne? Ali u kratkim crtama, znaš, što kraće, to bolje, tako da ja usvojim. Znaš kaj, sam da ima malo više slika, ne? Pa to je... Da, pa brže bi bil gotov, znam, To je... Jer tebe Ferdo gnjavio s knjigama? A što misliš? Voliš čitat? Volim čitati, da. Hajde mi onda malo pomozi oko moje lektire. A ja ti čitam samo knjige koje mene zanimaju. A moja lektira? A baš me briga za tvoju lektiru. Ajde, ako si mi toliko pametan, onda mi reci kako završava Šegrt Lapić. Kak završava? Pročitaj sam. Ja jesam, ajde mi ti reci. Moram ići, bok. Nemaš pojma. Hej, curke, curke, kaj se dela? Evo, neki radi korisne stvari, a neko samo gubi vrijeme. A, nemoj tak, lijepo je kad cura čita. Ja vam ipak mislim da ona samo gleda slikice. Iz knjiga se kad može puno toga naučiti. Evo, na primjer, ja. Gledajte, ja se ponovno osvješćavam čitajući. Ajoj, Koma, nije moguće da vas je moj tata isto zarazio s tim glupostima. Je, prav grof mi je uvalil knjige, ali ovo je posljednji put da neko ovako bezočno iskorištava moj rad i plodove moga rada. Došlo je vrijeme da se tome stane na kraj. Tako je, slažem se. Nego, gospon Komica, pa da li vi znate da je spužva? O, ne. Da je spužva živo biće. A je li? Da, zanimljivo. Je, ozbiljno. Evo, i piše da cijeli svoj život provede na dnu mora sama, jadna, bez izlazaka, bez zabave, bez ikoga koji voli. Ne obraćate pažnje, nego vi ste nešto htjeli. Curke, zapravo došla sam vas pitati da li vi slučajno imate još opremu za pionire, marama. Lili! Ej, Jure. Daj ti meni reci, ovako u zadnje vreme, ne? Kak si ti, mislim, zadovoljna, kužiš? Pa nako, mislim, nije loše, zadovoljna sam. Što pitaš, ne razumijem? Ma mislim sam reći, ne? Možda to nije ta prava reč kaj sam htjela reći. Mislim sam reći, kužiš, o tim stvarima. Sam baš neke... Mislim, razmišljam o kojim stvarima, ne? Ja tebe, Jure, moj, ništa ne razumijem. O kojim ti stvarima govoriš? O kužini, o suđu, o pijatima, o kojim stvarima? To sam mislio. Koje? To. O finom miriši, ne? Jako lepi je komad mesa. Joj me lipi je, Jure, komad. Ovo sam uzela od onog mesara preko puta, znaš. Onaj njegov mladi mesar mi je izrizao jedan lipi komad mesa. Ma znaš koji komad? Lipi. Ma nema, lipi komad mesa. Ma dobro, kako se ti to izražavaš, ne? Kaj je tebi? Mislim, i koliko taj mesar ima godina? Mali ovaj. Taj mali od mesara. Što ja znam, bit će 20 godina ima, što? 20 godina ima mali od mesara, ne? I lip je, ha? Lip je. Ajme, meni, nako. Lip je, mama, zgodan, je. Kaj je tebi, ova Tinka, pa kaj biš da sam ja lud? Pa kaj je tebi, pa kako se ti to izražavaš? Pa kaj ti misliš da ja niš ne znam, ne? Gle, ženo, ja čitam na zahodu, stalno čitam. Ja sam načitan čovjek, znaš? Ja ti mali od mesara, 20 godina ima. Jure moj, ja tebe ništa ne razumijem. Ti si skroz poludija. Što sam ja sad rekla? Nego da sam kupila lipi komad mesa. Ti si, Jure, munjen. Razumiš? Da sam ja munjena. Pa ja bih rekla da su i muški u klimakteriju. Si poludija. 20 godina. Grofe, daj reci stari, kak ide, ha? Jesi to pročitao? Sve. Sve sam pročitao. Ma nemoj mi reći da si uspio pročitati sve te knjige. Tako je, i to zahvaljujući ovom mom, od rođaka mog Stričevića, pa njegov...
zaboravi. Bitno je da sam ja sve ovo pročitao, znaš. Stari, pa ne. Znači, svih 20 kila si ti uspio, ha? Svaka ti čast, stari. Nego daj reci ovoga, o čemu se radi? Pa slušaj sad, bako, radi se o filozofiji, brate. Ma ne, daj, to je to. To je to, šta bi ti više za jedno popodne, čovječe? Pogledaj, stari moj, pazi, pa ne smiješ se žuriti, ili me razumiješ? Daj, grof, potrudi se, daj, pročitaj to sve skupa normalno. Znaš dobro, ništa na brzinu, znaš dobro da sam u problemima, daj, molim te, no? A jes mu tečaj, brate. Ja stvarno ne znam kako on više u prometnu za 12 godina uspio sašta. Ja sad moram sve iz početka. Aj, ovući ovaj najmanja. Bela, ljubav i srećo, moram te nekaj jako važno pitat, tvoj Jura. Polako, Jure, pa gdje gori? Nigde ne gori, nego, znaš kaj, pročital sam, znaš da čitam, ma kaj bi čital, čul sam najozbiljnije, da muškarci do 20. hop, i poslije 20. hop. Što? Idu u pilote, što? Ma ne, kakvi piloti, Bela. Govorim ti o seksualnoj energiji, ne? A to, Jure, to. Ne, kaj je moguće da su muškarci u svom vrhuncu, ne, kad imaju 2 banke, a žene kad imaju 4 banke. Pa gledaj, općenito gledano je, ali statistike pokazuju da... Šuti, ne govori. Sve mi je jasno, Bela. Što mi još reci ovo? Ke moguće, ne? Da. Žena ka ima 4 banke, ne? Da se zaljubi u nekog prištavca ka ima 2 banke. Pa je moguće. Moguće, da. Okej, sad mi je sve jasno. Bela, hvala ti ko sestri. Ne, ja vam ti se revanširao. Bog, ja idem. Pa Jure... Možda, recimo, ste za ovaj stari zavjet. Ja vam isto mogu nabaviti, kako da ne. I to, vjerujte mi, uopće nije dugo. Ma nema šanse. Da vi znate, inače, ovaj novi zavjet, to je dugo do ono... znam ja, jer ja sam ga inače i uvalil, Ferdo, mislim, dal sam ga lijepo na čitanje ovima dolje, kak se zove, Bozanićima na prvom katu. Ej, ljubavi Bog, evo samo da ti se javim. Da. Ne, sve u redu. Pa malo je hladno. Jesam, toplo sam se obukao, da. A stalno mislim na tebe. Pa učim, imam 100 knjiga za pročitati, da. Nisu normalne. Ljubavi, nemaš uopće pojma koliko mi je drago da si se javio. Pa naravno da mi je već pun kufer tog glupog dopisivanja preko interneta. Da. Ne, vidi ga, baš si bezobrazan. Joj, kad te ja dohvatim, jedva čekam. Ljubavi, moram ići, izgubit ću mjesto u knjižnici, a? Pusa, Bog, da. Скажи ты, Миняя, как твоя фамилия? Хорошо. Е-е. Cure, javio se Andrej. Sve okej, misli na mene i falim mu. Ma ja sam glupača, eto. Bez veze sam se brinula. Ništa, sad ja mogu nazad na knjižicu. Boga, stari, pa kaj je ovo? Pa ova koda je kamenje stavila u ove kutije. Kaj sam se ušvicao. Isuse. Pa možeš si misliti, Jura, znaš da je sigurno to jako važno, čim nas si zamolila da to po takvim mukama donesemo tu. Joj, dečki, pa baš ste zlatni.
hvala vam što mi pomažete da to preselim. Znaš kaj je Bela? Jesi Bela, ali da ne znam da ti je to tak važno kak je, nisam siguran da bi se ja ovak mučio. Hvala vam još jednom. Evo, ja jednostavno ne mogu preživjeti bez mojih knjiga. Ja sam tak već postala nervozna i na rubu živaca koliko su mi falile da je to strašno. Tak, evo, da ispod. Čekaj, Ferdo, pa to su knjige. Kaj smo se mi zbog knjiga ovako mučili? Pa, Jure, ali pa... Knjige su jako važne, pa to znaš i sam, ne? A kome? Kome, pa meni su jako važni. Da, meni, da. Kaj se čudiš sad, kaj pice glisti? Pa znaš da čitam svaki dan. Ja svaku večer kad si legnem, ja obavezno prije nego zaspim, ja moram jednu knjigu zderat, mislim, pročitat ju fino. I na WC-u, ja ozbiljno ti govorim. Da, i na WC-u, ja, da dobim inspiraciju za... Kakve ti te knjige čitaš? Ja kakve knjige? Pa svakakve, Bela. Svakakve knjige ja čitam. Da. Evo, od ovih tu tvojih knjiga, ja sam siguran da sam pročital 100%, jedno malo manje od 100%. Ma da. Hoćeš reći da si pročitao neke od ovih knjiga? Apsolutno. Tu već vidim, od ovud već fiksiram poznate naslov. Pa to je divno, Ferdo, sjajno. Čitam pa ja, znaš što, pa sad mi možemo o tome malo prodiskutirati. Kako ne bi mogli? Mene živo zanima što ti misliš o, na primjer, jednom. Evo ga, Ratu i miru. I mene. Što? Rat i mir, normalno. Rat i mir, pa to su dva pola, to je, Jure, to su suprotnosti, cijelo čovečanstvo se bazira na ratu. Nekima je rat, nekima je mir, evo, ja volim mir, a mrzim rat. Tako da, rat i mir je, međusobno se sudaraju. Ne. Nećeš se ti samo tako izvući. Ajde, tko je napisao Rat i mir? Ko je napisao Rat i mir? Ko? Jednostavno, Franz Prešern. Kaj si ti meni, Ferdo, napravil s tim svojim knjižurinama, pa to... Pa daj se smiri, kaj sad pretjeruš? Evo, platit ću ti pivo i fajrot, jel tako? Nego, Jura, znaš ti da Bela cijelo vrijeme hoće razgovarati o knjigama, stari moj, o knjigama, a ja nisam u formi, šta sad da radim? Pa ti ne čitaš ni uputstva za televizor. Pa znam, ali neću je razočarati. Osim toga, dok ona radi, evo, ja ću čitati, znaš sad. Ali ti, Ferdo, znaš s koje se strane čita knjiga? Stari, kak ne bi znali sve, od korice do korice, ne, normalno. I osim toga, kaj sad dramatiziraš? Ja ti garantiram, ja ću postati, ako treba, najnačitanija osoba u zgradi. A Lili moja, ja sam mislila da smo mi žene te koje se znaju uvaliti. Ali to kako je Ferdo danas ugazio. Ma što? Što je stajao? Ma nisam tako mislila, to se samo tako kaže. Uglavnom, uvalio se u nekakvu priču s knjigama. Reci ti meni iskreno, ali ti misliš da on uopće išta čita? Ma daj, Bela moja, bude pametna. On čita samo one listiće iz kladionice i Jure mu onda mora pomoć. Jure mu pomoć? Pa govorim ti, Jure, što? Znaš, ja sam ti Juri zabranila da on ide u kladionicu. Onda Ferdo ide, onda njega zove, dođi, pomozi mi kako ću ja ovo... Ajme, glupa Lisa. No dobro. Ma nije dobro. Kad je on mene danas vidio, onda se krenuo hvaliti kao da je on skoro pročitao sve moje knjige. Je, ja bi se kladila da on ne zna s koje se strane knjiga čita. Hej! I kako ideš to sve obnovio gradivo, a? Dečki, niš me nemojte pitat, stari, poludit ću. Da cijeli život niš ne radim, samo ovo tu, vjeruj mi, ja ne bi stigao. Da. Znaš kaj meni nije jasno? Kako neko može cijeli život skupljat knjige? Pa to je meni nejasno totalno. Pa da se može hvalit, čeče. Ko zna je li Bela ovo sve pročitala? Ma pusti, grof, ja ti garantiram da je. I kužiš, baš zato je ne želim razočarat, ne? Nego, dečki, znate, mislim, vi bi mi stvarno mogli pomoći. Šta hoćeš da te ovo iznesemo, vani? Ma, jok, si lud, pa znaš ti kak mene ruke bole još od ovoga? Ne, dečki, slušaj me, mogli bi mi ovo pomoći da se pročita, mislim...
kužiš ono. Ma daj, zaboravi. Ja da sam knjige čitao, ja bi i danas bio kruha gladan. Grof, daj mi se slušaj, imam genijalnu ideju, pazi. Svako od vas izabere jedno područje, znaš. I onda fino uzme knjige iz tog područja, kužiš, razdvojimo se na 2-3 dana, svako se baci na to, proradi na tome, pročita, usvoji, kužiš, i on se nađemo lijepo, pa mi prepričate to u kratkim crtama, kužiš, pa bar to nije teško, a? Pa evo, ja u biznisu znam sve, ne moram ništa čitati. Znam, Grof, pazi, ali uvijek je dobro da još nadograđuješ znanje u životu, kužiš. Jura, evo, pazi, ti si recimo, ti si čovjek u godinama, jel tak, i još uvijek ništa ne znaš, recimo, o ženskoj psihologiji. Ženska psihologija, da. Ženska psihologija, evo, to je, na primjer, to je to. To tu lijepo piše, evo, sexualele aktive frau. Viš, ova cijela kutija je vezana, sve ti je tu unutra o toj ženskoj psihologiji, stari moj. Samo si kad jednu završiš, popućeš drugo, kužiš, ideš dalje dok lijepo sve ne završiš. Ne, vjeruj, evo pogledaj, bit će ti korisno. Jele? Si vidio? To. Grof, pazi, znaš šta sam za tebe? Za tebe sam mislil, gdje mi je sad vragu? Tu si, pazi, Grof, za tebe sam mislil ovaj menadžment, da malo kužiš. Sa mekim dž. A sa mekim? Cure, javio se Andrej. Sve okej, misli na mene i fali mu. Ma ja sam glupača, eto. Bez veze sam se brinula. Ništa, sad ja mogu nazad na knjižicu. Boga, stari, pa kaj je ovo? Pa ova koda je kamenje stavila u ove kutije. Kaj sam se ušvicao. Isuse. Pa možeš si misliti, Jura, znaš da je sigurno je to jako važno, čim nas si zamolila da to po takvim mukama donesemo tu. Joj, dečki, pa baš ste zlatni. Hvala vam što mi pomažete da to preselim. Znaš kaj, Bela? Jesi, Bela, ali da ne znam da ti je to tak važno kak je, nisam siguran da bi se ja ovako mučio. Hvala vam još jednom. Evo, ja jednostavno ne mogu preživjeti bez mojih knjiga. Ja sam tak već postala nervozna i na rubu živaca koliko su mi falile da je to strašno. Tak, evo, da ispod. Ček, Ferdo, pa to su knjige. Kaj smo se mi zbog knjiga ovako mučili? Pa, Jura, knjige su jako važne, pa to znaš i sam, ne? A kome? Kome, pa meni su jako važni. Da, meni, da. Kaj se čudiš sad, kaj pice glisti? Pa znaš da čitam svaki dan. Ja svaku večer kad si legnem, ja obavezno prije nego zaspim, ja moram jednu knjigu zderat, mislim, pročitat ju fino. I na WC-u, ja ozbiljno ti govorim. Da, i na WC-u, ja, da dobim inspiraciju za... Kakve ti te knjige čitaš? Kakve knjige? Pa svakakve, Bela. Svakakve knjige ja čitam. Da. Evo, od ovih tu tvojih knjiga, ja sam siguran da sam pročital 100%, jedno malo manje od 100%. Ma da, hoćeš reći da si pročitao neke od ovih knjiga? Apsolutno, tu već vidim, od ovut već fiksiram poznati naslov. Pa to je divno, Ferdo, sjajno. Pa znaš što, pa sad mi možemo o tome malo prodiskutirati. Kako ne bi mogli? Mene živo zanima što ti misliš o, na primjer, jednom. Evo ga, Ratu i miru. I mene. Što? Rat i mir, normalno. Rat i mir, pa to su dva pola, to je, Jura, to su suprotnosti, cijelo čovečanstvo se bazira na ratu. Nekima je rat, nekima je mir, evo, ja volim mir, a mrzim rat. Tako da, rat i mir međusobno se sudaraju. Ne. Nećeš se ti samo tako izvući. Ajde, ko je napisao Rat i mir? Ko je napisao Rat i mir? Ko? Jednostavno, Franz Prešern. Pazi, znaš šta sam za tebe? Za tebe sam mislil, gdje mi je sad vragu? Tu si, pazi, Grof, za tebe sam mislil ovaj menadžment, da malo kužiš. Sa mekim dž. A sa mekim, znaš. Mislim, ja znam da si ti već ufuran u taj menadžment, znaš, ali nikad nije dosta da neke nove horizonte kužiš. Ja, pogledat ću ja to. Super, to je super. I znaš šta sam još mislil? Mogao bi još uzeti, recimo, filozofiju i... stari moj,
Možeš i sociologiju. Sociologija je, stari moj, možeš. To je sad, imaš... Čekaj, filozofija i sociologija, to su dvije oblasti. Pa znam, stari, ali objedini ih. Objediniš ih nekako. Kužiš, to je to. Evo, daj, molim te, i tu još za komicu je tu, znaš. Nek se on malo poigra isto. To je šareno gradivo, ono, evo to. I sad još samo trebam curama fino ja profuram isto tako knjigice i uvalim ih u posao, neki one malo čitaju. Kužiš, tak da fino, to je to. Eto. Dobar dan, gospođo Babić. Ja se ispričavam na smetnji i ovaj put ne trebam vanili, šećer, nego, znate, ja znam da ste vi već duže vrijeme, već jedno 30 godina u mirovini, znam da vam je možda malo i dosadno, pa sam htio predložiti, znate, možda ne bi bilo loše, imam jednu genijalnu knjigicu za vas koju bi vam ja preporučil. Jako je zanimljiva, vjerujte mi. Inače, evo, knjiga se zove Od primata do hemeroida. Hominida, oprostite. Jako je zanimljiva. Evo, obrađuje, inače, zadnjih 65 milijuna godina obrađuje sve. Pa sam mislio sad, s obzirom na vas i vašu mirovinu, zadnjih 1.000.000 godina bi možda vama bil zanimljiv, čisto ono generalno. Prema tome, znate, preporučam da lepo pročitate tu knjigicu, pa onda mi možete prepričati, recimo, ti bar zadnje... Ej, to si ti. To si ti. A trebao bi paziti kako hodaš, znaš? Nisam hodao, crčao sam. I kad ti to uopće opet radiš? Pa trebam mir, znaš, moram učiti, pa zato. Čak je Mir stigao u zgradu kad se ti tvoji frendovi otišli. To mi nisu bili frendovi, to su mi bili cimeri. Ti si neki štreber. Tko ti je to rekao? Tako se priča po zgradi. Pa ne vjeruj pričama, mali, znaš? Opet ješ kod tete Ojoj živjeti, a? Pa da, nisam joj se ni javio. Nadam se da će me primiti. Mogu s tom da vidim kako ćete izbaciti iz stana. Što? Moj jezik pregrizao. Imam iznenađenje! Nikad nećete pogoditi kako sam doveo. Tiho, čitam i osim toga ne volim tvoja iznenađenja, jer jasno? Dobar dan. Evo, kak sam i rekel. A Branko, sreća moja, kako si ti men? Pa dobro. Kaj smo se mi zbog knjiga ovako mučili? Pa, Jura, ali pa... Knjige su jako važne, pa to znaš i sam, ne? A kome? Kome, pa meni su jako važni. Da, meni, da. Kaj se čudiš sad, kaj pice glisti? Pa znaš da čitam svaki dan. Ja svaku večer kad si legnem, ja obavezno prije nego zaspim, ja moram jednu knjigu zderat, ono. Mislim, pročitat ju fino. I na WC-u, ja ozbiljno ti govorim. Da, i na WC-u. Ja, ono, da dobim inspiraciju za... Kakve ti te knjige čitaš? Kakve knjige? Pa svakakve, Bela. Svakakve knjige ja čitam. Da. Evo, od ovih tu tvojih knjiga, ja sam siguran da sam pročital 100%, jedno malo manje od 100%. Ma da. Hoćeš reći da si pročitao neke od ovih knjiga? Apsolutno. Tu već vidim, od ovut već fiksiram poznate naslov. Pa to je divno, Ferdo, sjajno. Čitam pa ja, znaš što, pa sad mi možemo o tome malo prodiskutirati. Kako ne bi mogli? Mene živo zanima što ti misliš o, na primjer, jednom. Evo ga, Ratu i miru. I mene. Što? Rat i mir, normalno. Rat i mir, pa to su dva pola, to je, Jura, to su suprotnosti, ono, cijelo čovečanstvo se bazira na ratu. Nekima je rat, nekima je mir, evo, ja volim mir, a mrzim rat. Tako da, rat i mir je, međusobno se sudaraju. Ne. Nećeš se ti samo tako izvući. Ajde, tko je napisao Rat i mir? Ko je napisao Rat i mir? Ko? Jednostavno, Franz Prešern. Kaj si ti meni, Ferdo, napravil s tim svojim knjižurinama, pa to... Pa daj se smiri, kaj sad pretjeruš? Evo, platit ću ti pivo i fajrot, jel tako? Nego, Jura, znaš ti da Bela cijelo vrijeme hoće razgovarati o knjigama, stari moj, o knjigama, a ja nisam u formi, šta sad da radim? Pa ti ne čitaš ni uputstva za televizor. Pa znam, ali neću je razočarati. Osim toga, dok ona radi, evo, ja ću čitati, znaš sad. Ali ti, Ferdo, znaš s koje se strane čita knjiga? Stari, kak ne bi znali sve, od korice do korice, ne, normalno. I osim toga, kaj sad dramatiziraš? Ja ti garantiram, ja ću postati, ako treba, najnačitanija osoba u zgradi.
Ma Lili moja, ja sam mislila da smo mi žene te koje se znaju uvaliti. Ali to kako je Ferdo danas ugazio. Ma što? Što je staje u... Ma ne, nisam tako mislila, to se samo tako kaže. Uglavnom, uvalio se u nekakvu priču s knjigama. Reci ti meni iskreno, jel ti misliš da on uopće išta čita? Ma daj, Bela moja, bude pametna. On čita sam... Izgubit ću mjesto u knjižnici, a? Je, pusa. Bog, da. Скажи ты, Миняя, как твоя фамилия? Хорошо. Je. Cure, javio se Andrej. Sve okej, misli na mene i falim mu. Ma ja sam glupača, eto. Bez veze sam se brinula. Ništa, sad ja mogu nazad na knjižicu. Boga, stari, pa kaj je ovo? Pa ova koda je kamenje stavila u ove kutije. Kaj sam se ušvicao. Isuse. Pa možeš si misliti, Jura, znaš da je sigurno je to jako važno, čim nas si zamolila da to po takvim mukama donesemo tu. Joj, dečki, pa baš ste zlatni. Hvala vam što mi pomažete da to preselim. Znaš kaj, Bela? Jesi Bela, ali da ne znam da ti je to tak važno kak je, nisam siguran da bi se ja ovako mučio. Hvala vam još jednom. Evo, ja jednostavno ne mogu preživjeti bez mojih knjiga. Ja sam tak već postala nervozna i na rubu živaca koliko su mi falile da je to strašno. Tak, evo, da ispod. Ček, Ferdo, pa to su knjige. Kaj smo se mi zbog knjiga ovako mučili? Pa, Jura, ali pa... Knjige su jako važne, pa to znaš i sam, ne? A kome? Kome, pa meni su jako važni. Da, meni, da. Kaj se čudiš sad, kaj pice glisti? Pa znaš da čitam svaki dan. Ja svaku večer kad si legnem, ja obavezno prije nego zaspim, ja moram jednu knjigu zderat, mislim, pročitat ju fino. I na WC-u, ja ozbiljno ti govorim. Da, i na WC-u, ja, da dobim inspiraciju za... Kakve ti te knjige čitaš? Kakve knjige? Pa svakakve, Bela. Svakakve knjige ja čitam. Da. Evo, od ovih tu tvojih knjiga, ja sam siguran da sam pročital 100%, jedno malo manje od 100%. Ma da, hoćeš reći da si pročitao neke od ovih knjiga? Apsolutno, tu već vidim, od ovut već fiksiram poznate naslove. Pa to je divno, Ferdo, sjajno. Čitam ja, znaš što, pa sad mi možemo o tome malo prodiskutirati. Kako ne bi mogli? Mene živo zanima što ti misliš o, na primjer, jednom. Evo ga, Ratu i miru. I mene. Što? Rat i mir, normalno. Rat i mir, pa to su dva pola, to je, kuš, Jura, to su suprotnosti, to je cijelo čovečanstvo se... Vi ste nešto htjeli? Curke, zapravo došao sam vas pitati da li vi slučajno imate još opremu za pionire, marama... Lili! Jure. Znaj ti meni reci, ovako u zadnje vreme, ne? Kak si ti, mislim, zadovoljna, kužiš? Pa nako, mislim, nije loše, zadovoljna sam. Što pitaš, ne razumijem? Ma mislim sam reći, ne, možda to nije ta prava reč kaj sam htjela reći. Mislim sam reći, kužiš, o tim stvarima. Sam baš neke, mislim, razmišljam o kojim stvarima, ne? Ja tebe, Jure, moj, ništa ne razumijem. O kojim ti stvarima govoriš? O kužini, o suđu, o pijatima, o kojim stvarima? To sam mislio. Koje? To, o fino miriši, ne? Jako lepi je komad mesa. Joj me lipi je, Jure, komad, ovo sam uzela od onog mesara preko puta, znaš. Onaj njegov mladi mesar mi izriza jedan lipi komad mesa. Ma znaš koji komad? Lipi. Ma nema, lipi komad mesa. Ma dobro, kako se ti to izražavaš, ne? Kaj tebi? Mislim, i koliko taj mesar ima godina? Mali ovaj? Taj mali od mesara. Što ja znam, bit će 20 godina ima, što? 20 godina ima mali od mesara, ne? I lip je, Ajme, meni, nako, lip je, mama, zgodan, je. Kaj tebi, ova Tinka, pa kaj biš da sam ja lud?
Pa kako se ti to izražavaš? Ne? Pa kaj ti misliš da ja niš ne znam, ne? Gle, ženo, ja čitam na zahodu, stalno čitam. Ja sam načitan čovjek, znaš? Ja ti mali od mesara, 20 godina ima. Jure moj, ja tebe ništa ne razumim. Ti si skroz poludija. Što sam ja sad rekla? Nego da sam kupila lijepi komad mesa. Ti si, Jure, munjen. Razumiš? Da sam ja munjena. Pa ja bih rekla da su i muški u klimakteriju. Si poludija. 20 godina. Grofe, daj reci stari, kak ide, ha? Jesi to pročitao? Sve. Sve? Sve sam pročitao. Ma nemoj mi reći da si uspio pročitati sve te knjige. Tako je, i to zahvaljujući ovom mom, od rođaka mog Stričevića, pa njegov... Zaboravi. Bitno je da sam ja sve ovo pročitao, znaš. Stari, pa nemoj. Znači, svih 20 kila si ti uspio, ha? Svaka ti čast, stari. Nego daj reci ovoga, o čemu se radi? Pa slušaj sad, bako, radi se o filozofiji, brate. Ma nemoj, daj, to je to. To je to, šta bi ti više za jedno popodne, čovječe? Pogledaj, stari moj, pazi, pa ne smiješ se žuriti, ili me razumiješ? Daj, Grof, potrudi se, daj pročitaj to sve skupa normalno. Zanimljiva, vjerujte mi. Inače, evo, knjiga se zove Od primata do hemeroida. Hominida, oprostite. Jako je zanimljiva. Evo, obrađuje, inače, zadnjih 65 milijuna godina obrađuje sve. Pa sam mislio sad, s obzirom na vas i vašu mirovinu, zadnjih 1.000.000 godina bi možda vama bil zanimljiv, čisto ono generalno. Prema tome, znate, poručal da je lepo pročitate tu knjigicu, pa onda mi možete prepričati, recimo ti bar zadnje... Hej, to si ti. To si ti. Pa trebao bi paziti kako hodaš, znaš? Nisam hodao, crčao sam. I kad ti to uopće opet radiš? Pa trebam mir, znaš, moram učiti, pa zato. Čak je Mir stigao u zgradu kad se ti i tvoji frendovi otišli. To mi nisu bili frendovi, to su mi bili cimeri. Ti si neki štreber. Tko ti je to rekao? Tako se priča po zgradi. Pa ne vjeruj pričama, mali, znaš? Opet ješ kod tete Levi živjeti, a? Pa da, nisam joj se ni javio. Nadam se da će me primiti. Mogu ću tom da vidim kako ćete izbaciti iz stana. Što? Moj jezik pregrizao. Imam iznenađenje! Nikad nećete pogoditi kako sam doveo. Tiho, čitam i osim toga ne volim tvoja iznenađenja, jer jasno? Dobar dan. Evo, kak sam i rekao. A Branko, sreća moja, kako si ti meni? Pa dobro. A lipo tebe što si nas došao posjetiti. Nije došao samo u posjetu, došao je živjeti ovdje. Kaj? Izgleda ćete opet morat kod Ferde. Pa ja, mislim, trebam samo nekoliko dana slobodnog, pa i mir. Mira, jel? Mira, znaš kaj? Ja trebam već par godina mira, pa ko me pita? Ko? Jure! Kaj? Ali ti imaš ispit, biće, a? Pa mislio sam onda da onaj... Dobro si ti mislio, srićo moja. Kod tete Lili uvijek možeš doći. Jo, dobro iznenađenje. Znaš kaj, neću više nijedno iznenađenje od tebe. Ajde, crta. Pa i nisam ga ja pozvao, sam je došao. Šukaj sam rekao, crta, ajde, viš, čitam. Cure. Ako ste mislili ovdje uvaliti te knjige, žalim, nema mjesta. Cure, dajte, molim vas, evo, morate mi pomoći, cure. Joj, gospodin Ferdo, pa za vas sve, evo recite što treba i ja ću sve učiniti za vas. Vikica Zlato, čitati knjige, ha? Joj, skoro sve. A dobro, tata, zašto ti to treba? Gle, rekao sam Beli da sam pročital neke knjige. Kuša, normalno da nisam, samo sam ih... I sad bilo bi dobro da mi ih neko na brzinu pročita i lijepo prepriča, da ja bar neke da znam. Čuj, žao mi, tata, ja ne mogu. Da, ja isto, mislim, ja sam se tog previše načitala u školi. To sam morala svaki dan raditi i sa svim slovima. Joj, gledaj šta mi je uvalio, čovječe. Kumice, imam jedan zadatak za tebe, znaš. Jel? Kakav? Pokazuju da... Šuti, ne govori. Sve mi je jasno, Bela. Što mi još reci ovo? Ke moguće, ne? Da. Žena ke ima 4 banke, ne? Da se zaljubi u nekog Plištovca ke ima 2 banke. Pa je, moguće. Moguće, da. Okej, sad mi je sve jasno. Bela, hvala ti ko sestri.
Ne, ja vam ti se revanširao. Bok, ja idem. Jure... Možda, recimo, ste za ovaj stari zavjet. Ja vam isto mogu nabaviti, kako da ne. I to, vjerujte mi, uopće nije dugo. Ma nema šanse. Da vi znate, inače, ovaj novi zavjet, to je dugo do ono... znam ja, jer ja sam ga inače i uvalil, Ferdo, mislim, dal sam ga lijepo na čitanje ovima dolje, kak se zove, Bozanićima na prvom katu. Ej, ljubavi Bog, evo samo da ti se javim. A, da. Ne, sve u redu. Pa malo je hladno. Jesam, toplo sam se obukao, da. A stalno mislim na tebe. Pa učimo, imam 100 knjiga za pročitati, da. Oni nisu normalni. Ljubavi, nemaš uopće pojma koliko mi je drago da si se javio. Pa naravno da mi je već pun kufer tog glupog dopisivanja preko interneta. Da. Ne! Vidi ga, baš si bezobrazan. Joj, kad te ja dohvatim, jedva čekam. Ljubavi, moram ići, izgubit ću mjesto u knjižnici, a? Tu sam. Bog, da. Скажи ti, Minjaja, kak tvoja familija? Хорошо. Je. Cure, javio se Andrej. Sve okej, misli na mene i falim mu. Ma ja sam glupača, eto. Bez veze sam se brinula. Ništa, sad ja mogu nazad na knjižicu. Boga, stari, pa kaj je ovo? Pa ova koda je kamenje stavila u ove kutije. Kaj sam se ušvicao. Isuse. Pa možeš si misliti, Jura, znaš da je sigurno je to jako važno, čim nas si zamolila da to po takvim mukama donesemo tu. Joj, dečki! Pročitao neke od ovih knjiga? Apsolutno, tu već vidim, od ovud već fiksiram poznati naslov. Pa to je divno, Ferdo, sjajno. Čitam pa ja, znaš što, pa sad mi možemo o tome malo prodiskutirati. Kako ne bi mogli? Mene živo zanima što ti misliš o, na primjer, jednom. Evo ga, Ratu i miru. I mene. Što? Rat i mir, normalno. Rat i mir, pa to su dva pola, to je, kuš, Jure, to su suprotnosti, cijelo čovečanstvo se bazira na ratu. Nekima je rat, nekima je mir, evo, ja volim mir, a mrzim rat. Tako da, rat i mir je međusobno se sudaraju. Ne. Nećeš se ti samo tako izvući. Ajde, tko je napisao Rat i mir? Ko je napisao Rat i mir? Ko? Jednostavno, Franz Prešern. Kaj si ti meni, Ferdo, napravil s tim svojim knjižurinama, pa to... Pa daj se smiri, kaj sad pretjeruš? Evo, platit ću ti pivo i fajrot, jel tako? Nego, Jura, znaš ti da Bela cijelo vrijeme hoće razgovarati o knjigama, stari moj, o knjigama, a ja nisam u formi, šta sad da radim? Pa ti ne čitaš ni uputstva za televizor. Pa znam, ali neću je razočarati. Osim toga, dok ona radi, evo, ja ću čitati, znaš sad. Ali ti, Ferdo, znaš s koje se strane čita knjiga? Stari, kak ne bi znali sve, od korice do korice, ne, najnormalno. I osim toga, kaj sad dramatiziraš? Ja ti garantiram, ja ću postati, ako treba, najnačitanija osoba u zgradi. A Lili moja, ja sam mislila da smo mi žene te koje se znaju uvaliti. Ali to kako je Ferdo danas ugazio. Ma što? Što je staje u... Ma ne, nisam tako mislila, to se samo tako kaže. Uglavnom, uvalio se u nekakvu priču s knjigama. Reci ti meni iskreno, jel ti misliš da on uopće išta čita? Ma daj, Bela moja, bude pametna. On čita samo one listiće iz kladionice i Jure mu onda mora Jure pomoć. Jure mu pomoć? Pa govorim ti, Jure, što? Znaš, ja sam ti Juri zabranila da on ide u kladionicu. Onda Ferdo ide, onda njega zove, dođi, pomozi mi kako ću ja ovo...
Ajme, glupa lisa. No dobro. Ma nije Uglavnom, dobro. kad je on mene danas vidio, onda se krenuo hvaliti kao da je on skoro pročitao sve moje knjige. Je, ja bi se kladila da on ne zna s koje se strane knjiga čita. Hej! I kako ide to sve obnovio gradivo, a? Dečki, niš me nemojte pitat, stari, poludit ću. Da cijeli život niš ne radim, samo ovo tu, vjeruj mi, ja ne bi stigao.